Braći i sestre, pomože vam Bog. Dobrodošli u emisiju Pitanje i odgovori u kojoj dr. Miroljub Petrović odgovara na vaša pitanja. Dr. Petroviću, pomaže Bog i dobrodošli. Bog vam pomogu, hvala na pozivu. Pozdrav, braćo Srbi iz Dalmacije. Nekada je Tuđman to područje želio promeniti u Južna Hrvatska, ali mu nije pošlo za rukom. Ako ikako može, Miroljub da objasni neke kontradiktorosti u svojim izlaganjima. Kada je Mire u kolumni pričao o katedrali u Notre Dame, onda je prikazivao silne demone i kosturne katedrali. A kad spominje četničke kosturske glave, onda je to u cilju zastrašivanja neprijatelja. Šta je tu problem, prijatelju? Šta je problem da se koriste simboli u ratu za zastrašivanje neprijatelja? Je to neki problem? To ti isto kao što imaš onog MMA borca Vasu Bakočevića. On, ja kad sam gledao, ja ne protiv MMA, ali njega se sećam kad sam bio u Odžacima, kad su moje komšije organizovale, Bojan i Dada Mihajlović, kad su organizovali takmičenje u tom MMA, vidno su me zvali, ja došao, i došao Vasa Bakočević, ja ne znam ko je taj, mislim, prvi put ga vidio. On izlazi i vrišti, dere se, ko lud. Znači, deluje psihološki na neprijatelja. Šta je tu problem? Šta je tu problem? Ti ako na nekom otrovnom proizvodu staviš mrtvačku glavu kao simbol da je to otrovno, šta je to? Je li to satanizam? Je li to obožavanje demona? Znači, ti možeš da koristiš određene simbole, određene predmete na različite načine. Ovde se radi kao objekat obožavanja. Znači, ti na paganskim hramovima imaš određene simbole koji su u funkciji obožavanja. Znači, religijski amblem na zastavi ili na kapi u ratnim dejstvima drugačiju funkciju. To si mogao sam da zaključiš, nisam morao da ti kažem. Drugo je dvostruko.